U fokusu naziv je programa koji finansira Evropska unija, a realizuju ga Nezavisno udruženje novinara Srbije u saradnji sa Local Pressom i Topličkim centrom za demokratiju i ljudska prava. Okviru tog projekta predviđeno je da 10 lokalnih medijskih kuća, portala, štampanih medija objavljuje svoje istraživačke priče na različite teme koje su problem ovog društva. A šta je ono što treba očekivati u okviru tog projekta u narednim mjesecima? Tema je današnje emisije. Tim povodom u našem studiju Zlatko Minić, konsultant na ovom projektu, koji će nam reći šta je u stvari bio motiv da se pokrene takav projekat, zar je moguće da ne bismo imali dovoljno priča koje ukazuju na životne probleme ove države? Dobar dan. Pa, nažalost, mnogo istraživanja o stanju medija u Srbiji pokazuju da je situacija takva da mediji vrlo teško mogu da odvoje ljude, vreme, resurse jednostavno da bi se bavili ozbiljnim istraživačkim novinarstvom i da jedini praktičan način jeste da to bude kroz neke projekte koje pomažu finansijski donatori. Naime, sva istraživanja pokazuju da mainstream mediji, oni da kažem, nacionalni mediji, štampani, elektronski, imaju vrlo malo samostalno razvijenih nekih velikih istraživačkih tema koje se bave oblastima kao što su borba protiv korupcije, sprečavanje korupcije, nadzor nad tokovima novca. Naime, za tako nešto potrebno je zaista jako puno vremena, potrebno je odvojiti ljude, a svi funkcionišu negde na granici ili čak preko granica svojih mogućnosti, čak u velikom broju medija nemamo specijalizovane novinare za neke oblasti ili specijalizovani novinari moraju da se bave i drugim oblastima, i onda praktično to istraživačko novinarstvo, posebno na ove teme koje su uslovno rečeno nezgodne, škakljive, najčešće se može pronaći na portalima ili na medijima koji to realizuju kroz pomoć, pa na taj način imaju praktičnu mogućnost i da dodatno angažuju ljude ili da dodatno plate ljude koji će dodatno raditi da bi mogli da naprave ovakve priče. A kako prosečni čitaoci mogu da razlikuju ozbiljne istraživačke tekstove od onoga što se svakodnevno plasira pod Informer ili Kurir saznaje? Pa, jako puno onoga što teži da se predstavi kao istraživačko novinarstvo bazira se u stvari na nekim materijalima koje su novinarima ili češće urednicima, medijima dostavljeni iz određenih centara koji imaju svoj interes da plasiraju jednu stranu priče. Svejedno je da li su to političke partije, da li su to državni organi, da li su to neki centri ekonomski, da li su to nečije ili neke PR službe, i takvi tekstovi se najčešće prepoznaju po tome što oni su u potpunosti jednostrani ili glume nekakav ozbiljan analitički pristup time što će imati jednu stranu i jako puno saznanja koja razotkriva marifetluke nečije, a onda će imati to da taj neko drugi nije hteo da reaguje, ili će imati jednu rečenicu izvađenu iz konteksta, nekakve neutralne analitičare koji su se slučajno zatekli u tom vrtlogu, koji ne znaju ni zašto će njihova izjava biti upotrebljena. S druge strane, ozbiljno istraživačko novinarstvo bazira se na dokumentima, i to je ono najvažnije, dokumenta do koje sami dolaze, ili čak i ako pribave, ako im neko pošalje jedan dokument, to će biti samo osnov za dalji veliki i naporan rad. I da li primećujete da je naša publika, publika u Srbiji, dakle čitalačka, slušalačka, gledalačka, edukovana kroz prethodno realizovane projekte koji su najčešće imali naslov medijska pismenost? Da, edukovati i medijska pismenost su ključne reči, teg reči, savremeno rečeno. Poslednjih 5 godina se vrlo često spominju ti termini. Međutim, ne znam, to je ogroman problem. Ja ponekad razmišljam ili debatujem sa nekim prijateljima, kolegama o tome
kako doći do tog nivoa da ljude zaista zaintrigiramo za nešto što ima, što je vredno, nešto što zahteva malo angažovanje, nešto što zahteva da neko sedne pa da 15 minuta čita nešto, bilo na monitoru, bilo na novinama, da odgleda neke priloge od 15 do 20, da to ne budu veliki naslov i slike. Pa bilo da je ovde reč o nekakvim silikonskim pevačicama ili da je reč o nekakvim plasiranim aferama, imamo naravno problem što je Srbija takva da gledaoci, čitaoci teže tim lakim temama i mi godinama pričamo o tome kako ih edukovati. Čini mi se da je najveća i najvažnija uloga tu bi trebalo da bude naravno javnih servisa koji bi morali da ljudima nude ono što vredi, a ne ono što ljudi žele da gledaju. Plašim se da smo imali problem u nekim periodima kad je javni servis želeo da se takmiči sa komercijalnim televizijama. S druge strane, verujem da ukoliko se i na odgovarajući način plasira, ukoliko se to i marketinški dobro potpomogne, da kvalitetan sadržaj može da dopre do ljudi. Naravno, ono jeftino, ono što šljašti, uvek će na prvi pogled biti atraktivno i ne može se ništa sada pokušati da se takmiči tim sredstvima. Jednostavno, treba insistirati, treba biti uporan, to nije bitka koja se dobija ni za dan, ni za godinu dana, treba stalno plasirati i treba, kažem, na neki način reklamirati, ukazivati, pogledajte šta imamo. Da li kapacitet ovih 10 izabranih projekata koje sam spomenula u uvodu emisije imaju bilo kakvu moć da dopru do kritične mase koja bi rekla gledajte šta su stvarni rezultati njihovog istraživanja? Dobro, ja ovde sada sarađujem sa 3 medija, pošto je praktično angažovano više konsultanata i to su mediji koji ili ih poznajem ili ono što sam umeđu vremenu saznao, imaju odgovarajući domet, ugled u svojim sredinama i mogu da predstave te neke probleme. Ja verujem da tu ima priča i čini mi se, ubeđen sam, koje bi mogle da budu interesantne i za širu publiku. Jedna od tih tema je ono i čime se bavi VK i naravno potrebno je prilagoditi to tako da neke stvari budu prepoznatljive ljudima van lokalnih sredina, lokalnih zajednica, ali uz podršku i nekih organizacija, udruženja na nacionalnom nivou, možda i uvezivanjem tih medija koji su angažovani na taj način da bi se predstavilo neke slične priče ili slični problemi, te stvari zaista mogu da odzvone ne samo na nivou, na lokalnom ili regionalnom nivou, nego možda i nacionalnom. I kada kažemo problem je netransparentnost vlasti, problem su tajni ugovori, problem je na koji način se troše javna sredstva, šta to u stvari govori o našem društvu? Pa, govori da ljudi zabavljeni onim kičom i šarenom, što smo malo pre pominjali, ne primećuju gde im nestaje novac. I to je veliki problem. Vi kada živite u zgradi, pa kad dođe predsednik kućnog savjeta i traži vam 1000 dinara mesečno za, ne znam, krečenje i održavanje, pitaćete ga nakon meseca ili dva je li okrečeno, kako je okrečeno, koga je angažovao, koliko je to koštalo, pregledat ćete šta je uradio. A ljudi koji svakodnevno daju 500 ili 1000 dinara kroz PDV, kroz druge poreze, kroz razne poreze i namete na svoje plate, ne obraćaju pažnju kako država ili opština ili grad ili pokrajina troši taj njihov novac. I to je tragedija, da brinemo više za neki sitni novac nego za ono mnogo što dajemo svi, što u svom zbiru su zaista ogromni novci. I čini mi se da tu treba probuditi ljude i treba im predstaviti zaista, ono što kažem, nekakve paralelne primere i dobre i loše iz raznih gradova, u krajnjem slučaju iz raznih zemalja, da se vidi kakvi su rezultati i efekti dobrog ili lošeg upravljanja. Ja sam imao iskustva ja sam sve vremena u
odboru antikorupcijske agencije sa kolegama iz drugih zemalja, pa onda oni dođu, žale se kako je u njihovoj zemlji ogromna korupcija, kako sve pojede, kako propadaju, a onda vidim te zemlje, neverovatno izgrađena infrastruktura, stvari urađene, sređene, i onda se čovjek zapita, pa šta se dešava u Srbiji, da li je moguće da ništa od toga nemamo, a da se ovi žale kako je kod njih strašna korupcija. I kada pogledamo rezultat tema koje su izabrane na ovom konkursu, ima li tu određenih preklapanja? Da li možemo da kažemo da ono što je problem u gradu kakav je Kikinda, se gotovo identični problemi mogu naći u bilo kojoj drugoj opštini ili gradu? Da li Kikinda može bude izuzetak? Pa ne razlikuje se ni Kikinda, ne samo sad da poredimo sa Kragujevcem ili sa Zaječarom. Neki problemi su potpuno preslikani sa republičkog nivoa, tako da to su isti mehanizmi. Nije se našao nigde neko ko je toliko, ne znam, ko je zavredio Nobelovu nagradu za ekonomiju tako što će izmisliti novi mehanizam za izvlačenje javnog novca za privatne potrebe. To su oprobani mehanizmi, ne samo oprobani u Srbiji ili u gradovima Srbije, nego oprobani i u svetu i dobro poznati. Kada se nađete na nekom međunarodnom antikorupcijskom skupu, svi pričaju manje više iste priče, nema tu ništa posebno novo. Varijacije su u zavisnosti od toga kako je postavljen sistem, kakvi su propisi, koliko je aktivna revizija, koliko je aktivno tužilaštvo, policija, koliko neko mora da bude oprezan ili ne. Kada pričamo o tajnim ugovorima, o sakrivanju ugovora prethodnih meseci i godina, imamo slične priče na republičkom nivou, od Fijata pa do Beograda na vodi, gde i dan danas nemamo planove izgradnje, pa ne znam, ugovor o angažovanju HPK u Železari Smederevo i tako dalje. Kada pričamo o javnim preduzećima, pogledajte, 2013. su raspisani ugovori za konkurse za izbor direktora u nekim od najvećih republičkih javnih preduzeća i dan danas u VD stanju, iako je tadašnji zakon predviđao da može da bude najviše 6+6 meseci. Tako da, isto da ne pričamo o sponzorstvima, o donacijama, o trošenju novca, raspolaganju, tako da svi su ti problemi slični, zajednički, ali mislim da treba samo da budu mnogo glasniji oni koji se bave tim problemima i da se povežu i da nateraju i lokalne i republičke i pokrajinske i gradske vlasti da ih slušaju i da na neki način mobilišu se zajedno i udruženje i građani da kažu ne može tako da se postupa sa našim novcem. A kako očekujete da će na lokalnom nivou neko da natera instituciju koja ne postupa po, recimo, zahtevu za pristup informacije od javnog značaja, ako ta ista institucija vidi da institucije iznad nje takođe krše taj isti zakon, kao što su pre svega vlada Srbije? Pa ne znam. Ako ne znamo koliko godina staža i gde imaju prvi ljudi ove države, kao što su predsjednik vlade ili predsjednik republike, kako mi to možemo da očekujemo na nekom nižem nivou? Tamo gde se podigne velika buka i da se napravi veliki pritisak, nekakvi rezultati se ostvare. Ne možemo uvijek biti zadovoljni krajnim dometom tih rezultata, ali u okolnostima u kojima imam osjećaj da postoji nekakva želja da se priča o transparentnosti, a da se stvari kriju i da se izjavom ja sam transparentan okonča rasprava, veliki korak kada uspete da dođete bar do osnovnog ugovora, pa onda treba da nastavite borbu za aneks ili za planove izgradnje. Kao što je slučaj sa Beogradom na vodi, gde sam takođe gotovo siguran da je postojala namera da se odugovlači, da se ne otkriva, zato što je bio podnet zahtev da se taj ugovor proglasi, komisija za zaštitu konkurencije proglasi tajnim, kao što je bio slučaj sa ovim HPK Železara Smederevo. I to je podneo državni organ koji bi trebalo javno pravobranilaštvo, čak ako se ne varim, koji bi trebalo da brine o interesu države. Pa je onda su smišljeni mesecima razlozi zašto se taj ugovor još ne objavljuje i da bi nakon ogromnog pritiska bio objavljen, ali nam nedostaju neki vrlo važni delovi uz taj ugovor. Tako da, takvim insistiranjem nešto može da se
postigne. S druge strane, treba insistirati da drugi državni organi rade svoj posao, kao što je državna revizorska institucija. Treba prijavljivati, treba proveravati šta se desilo sa prijavama, zašto neke stvari nisu uvrštene u plan revizije. Treba insistirati kod tužilaštva i policije, stalno postavljati pitanje gde su i kako i šta su uradili i u krajnjem slučaju te stvari treba povezivati neprestano sa obavezama koje se prihvataju na putu evropskih integracija, gde na neki način, iako su uslovno rečeno ti pritisci popustili sve i bit će verovatno manjih pritisaka dok Srbija ispunjava neke druge obaveze koje Evropska unija sada smatra prioritetnim, ali se određeni rezultati kod pritiska sa te strane takođe mogu postići. A da li Evropska unija ima mehanizam da recimo ovo što saznaje putem ovakvih konkursa koristi prilikom razmatranja kandidature Srbije za ulazak u Evropsku uniju ili otvaranja nekog poglavlja? Jer kada otvara neko poglavlje, tu se razmatraju dokumenti koje prezentuje vlast. A s druge strane, ovdje vidimo nevladin sektor, vidimo medije koji isto tako komentarišu i ukazuju na probleme sa kojima se suočavaju u saradnji sa različitim organima te vlasti. Siguran sam da Evropska unija je informisana o problemima. Oni i kada rade izveštaje o progresu, ne rade to na osnovu nekakvih svojih procena, sve videćim okom i razgovore sa vlastima. Oni razgovaraju i sa predstavnicima medija i sa predstavnicima nevladinih organizacija. Ljudi iz delegacije prikupljaju sve te informacije i sve se to šalje i neke stvari mogu posle da se prepoznaju od tih inputa u godišnjim izveštajima. Pitanje je naravno interesa i prioriteta. Evropska unija prosto procenjuje koliko treba ili ne treba vršiti pritisak zbog određenih tema u određenom trenutku i plašim se da to nije samo sada pitanje isključivo nekakvih strogih kriterijuma koji su poštovani ili nisu, nego nekakvih isto i političkih opredeljenja šta je u određenom momentu prioritet za Brisel, a šta nije. S druge strane, mi ne možemo ni, nažalost, da se pouzdamo da će oni vršiti pritisak samo na one oblasti koje mi smatramo prioritetnim, kao što se ne može ni očekivati da će Evropska unija rešavati neke probleme ukoliko ih mi sami ne rešavamo. Najveći rizik u evropskim integracijama kod nas jeste ako vlasti misle da za evropske integracije je dovoljno da se ištiklira i da se dobije potvrda da je ispunjeno za sve iz Brisela i da ćemo na taj način nešto postići. Na taj način možemo da dođemo negde u predvorje u koje ćemo stajati posle godinama ili decenijama, ali se ovde suštinski ništa neće promeniti. A kako biste definisali tri najveća problema medijskog sektora Srbije danas? Pa, mislim da je s jedne strane siromaštvo novinara pojedinca i medija leži u korenu problema. Imamo ogroman broj medija na malom tržištu i onda su mediji, nažalost i novinari, postali vrlo jeftini. I to je jedan od najvećih problema što zahvaljujući tome oni gube svoju nezavisnost, ne samo političku nezavisnost, to je bilo nešto o čemu se moglo govoriti 80. 90. godine, gube ekonomsku nezavisnost, jer pritisak na novinare ne dolazi samo ili isključivo tako što će neko iz politike zvati direktore ili urednike, često dolazi iz ekonomskih centara, dolazi prosto od oglašivača, dolazi od PR agencije, pa bilo da su ti oglašivači direktno ili indirektno povezani sa politikom ili da imaju neke svoje isključive ekonomske interese. Tako da kroz to siromaštvo se prelama i ono ključno pitanje nezavisnosti ili te cenzure ili autocenzure gde neko neće pisati, ne znam, o problemu sa nekim proizvodom zato što će ga zvati PR proizvođača ili uznika tog proizvoda ili neko neće pisati o nekom političaru zato što će ga zvati PR tog političara i opomenuti da to nije lepo jer imaju dobre odnose. To je svakako veliki problem i kažem, on je povezan i sa nezavisnošću, on je povezan i sa transparentnošću vlasništva. Mi smo otišli jedan korak dalje sa ovim medijskim zakonima, ali ubeđen sam nedovoljno.
imamo prikazane određene podatke o vlasnicima, nemamo prikazane podatke o finansijerima. To što imamo podatke o vlasnicima, to je lepo za statistiku, ali vi možete da napravite danas i novine i nedeljnik sa vrlo malo novca da to registrujete i da vam onda neko plaća štampu, da vam neko plaća redakciju, da vam neko otkuplja pola tiraža, a da to ne bude prikazano niko i taj neko je u stvari praktično čovjek koji upravlja tim novinama. Transparentno Srbije, organizacija u kojoj sam ja se zalagala u postupku izrade ovog zakona, da se prihvati to rešenje koje je još bilo iz 2008. da se u registru objavljaju i podaci o oglašivačima i pretežnim finansijerima, ne svim, nego onim koji učestvuju preko određenog procenta, to nije prošlo na radnoj grupi, nije čak prošlo ni kroz tekst strategije za borbu protiv korupcije. I šta je ono što možemo očekivati kao rezultat projekta, da se vratimo, da zaokružimo današnji razgovor? Dakle, rekli smo u Fokusu je odabrao podršku za 10 različitih redakcija, to su pre svega štampani i online mediji. Pa, mislim, ja se nadam da ćemo imati serijal tema o problemima sa tokovima novca koji su direktno ili indirektno povezani praktično sa korupcijom. Ja se iskreno nadam da će paralelno sa ovim projektom ili nezavisno od projekta na neki način doći i do možda povezivanja medija koji u tome učestvuju kako bi se nešto od tih tema paralelno plasiralo i u drugim sredinama i kako bi se pokazale neke sličnosti i slične problemi, kako bi se možda dobile ideje za slična istraživanja, da će se na taj način probuditi javnost u tim sredinama, da će im se jasno predstaviti šta se dešava, kakvi problemi postoje i da je potrebno zbog toga insistirati da se nešto promeni, bilo da je reč o propisima, bilo da je ono što je mnogo češće problem, reč o praksi. I to je nešto što zahvaljujući čemu se može uticati da postojeće strukture upravljačke ili strukture vlasti nešto promene ili u krajnjem slučaju da budu promenjene te strukture. Da se vratimo na osnovnu definiciju, mediji kao korektor vlasti? Pa, mi smo jako daleko od tih nekih teorijskih postavki, mediji koji brižljivo prate šta se dešava, pa onda u moru informacija biraju ono što je relevantno, pa onda to na razumljiv način predstave svojoj publici. To bi bilo divno da stvari svuda na taj način funkcionišu i da je na taj način svim medijima moguće da opstaju. Ostalo je vrlo malo takvih medija i treba ih zaista čuvati, negovati i pomagati im da se bave upravo tim što treba da bude osnovni zadatak medija. Hvala vam najlepše na današnjem razgovoru. Hvala i vama na pozivu. Poštovani slušalci, bio ovo Zlatko Minić, novinar, medijski istraživač, stručni saradnik na projektu U fokusu i naše redakcije. Ostanite i dalje uz VK.